Dobar dan svima iz Novog Sada, od doktorke Dijene i moje malenkosti. Imamo danas jednu našu dragu gospođu Jelenu sa nama, koja će biti velika transformacija u ustima, zato sam se odlučio da vam prikažem ovaj video. Naime, gospođa Jelena je već obilazila tako razne stomatologije, pa na kraju došla kod nas na pregled, gde smo je predložili da izvadi sve ove njene zube i da ugradi implantate i da stavi kompletno nove zube. E sad, ona je nekako mislila da to i ne može da se uradi. Rekli su da mi je veoma komplikovano stanje, da su mi kosti stopljene, da su u veoma lošem stanju, da prvo bi oni nešto da leče, pa neke privremene zube, ako uz veliku sreću to za 3 godine nešto uspe, pa tek tada nešto da se preduzme, ali ništa sigurno, ništa konkretno, ništa ono... Znači, 3 godine da se čeka, jel? Da. Pa uglavnom, mi sad nećemo ništa čekati, već ćemo odmah ići na ugradnju 5 implantata. Svi su zubi za vađenje. Gospođa se javila zbog paradontopatije kod doktorke Dijene, koji je specijalista paradontalne hirurgije i oralne medicine, i baš ono spašava zube. Međutim, evo, ona će vi objasniti, ali ja ću ju pokazati, znači možete da pogledate. Zaista ozbiljna situacija, terminalna paradontopatija, tako da, nažalost, ovo je najbolje rešenje, da. Ubi jesu indikovani za ekstrakciju. Tako da ćemo napraviti jednu transformaciju. Dosta se bavimo tim nekim vilicama koje su otopljene, koje su resorbovane. To je takozvani taj zero bone koncept. Konkretno kod gospođe sad neće se ići na zigomatične implantate, ali ovdje ćemo mi naći mesta, ići će, znači, ovom 5-u, u principu sistem, ispred sinusa, znači idu implanti ukošeni, jedan će biti indirektni sinus lift nakucan u sinus i to će biti sasvim dovoljno da naša gospođa rana dobije 12 zuba od šestice do šestice i da lepo može da se smeje i da žvaće i tako, može lepo da živi. Tako da krećemo mi, jeste vi spremni? Inače, pokrio sam pacijentkinju zato što mi želi da se snima, da zatim, da ne pričamo više, da se hvatamo posla, pa da onda nešto prikažemo dalje. Evo, došli taj dan da naša draga pacijentkinja Jelena, koja je čak došla iz Nemačke i ukazala nam poverenje, dobije svoje privremene zube. Jedan dan smo u gornjoj vilici izvedli preostale zube, ugradili smo implantate, sutradan isto tako i u donjoj vilici, sanirali, očistili infekciju. I nakon toga doktorka Dušanka je napravila privremene zube u gornjoj i donjoj vilici. I za par meseci će Jelena ponovo doći, nadamo se, kod nas da napravi svoje definitivne zube. Mi smo zapravo postavili već ove privremene proteze. Ovo je sada rezultat sa privremenim, znači, zubima, fiksnim. Možete da zagrizete malo. Tako je. A sada i vi možete ukratko da vam kažete neke svoje impresije, utiske. Ja sam prezadovoljna, znači, sa svima u ordinaciji Lolin, doktoricama, sestrama, svi su ljubazni, zaista, nemam reči. Drago. Toliko stručni, ljubazni i sve se odrađuje onako po dogovoru. Zaista sam prezadovoljna i svima preporučujem da dođu. Znači, vredi, verujte mi, vredi, zaista. Vi ste nam ukazali vaše poverenje i mislim da smo to uspeli da opravdamo. Naravno, naravno. Je li bila bolna intervencija? Kako je to prošlo? Ne, zaista, mislim, dobio se anestezija i nema bola. Popio se antibiotik i sve što, jel vi prepišete. Svi ste slušali, naravno, upustva i sve proteklo. Tako, upustva i nema problema, da, zaista, nikakvih, tako je. Toliko za sada. Ponovo vas pozdravljamo, Jelena i ja iz ordinacije. I vidimo se nakon drugom prilikom.